schiaffo. Diži odmah. Dobra, bravo. To. Šut, šut, šut. Dobre, bravo, bravo. Dobre, bravo. Šut. Šut u golbe. Ajmo prati tamo! Diži, diži! Bravo! Šutni bre! Evo je! Evo ga! Ja bih bio zadovoljan da će još jedan šest, jedan. Ovako nije loše. Nema uopće sudija. Sudija, ovo nema. Pa će me gledati. Da. Dobra, lopta. Njega mi stoji loče. Ne, bre, šutio.